Fifi, voli vas sve. Fifi, ne zaboravi me. Fifi, prekrasan je dan. Fifi, koju volimo svi. Fifi, svi njeni prijatelji. Fifi, cijelo društvo sad je tu. Ona sije, ona sadi, to dobro znaju svi. To je Fifi, Fifi svijet. Moja prijateljica Fifi. Zdravo, ja sam Fifi, ne zaboravi me. Dobrodošli u moj vrt. Obećala sam da ću danas pomoći Narcisi i Ljubici posaditi biljke. O, Bumbo, jesi dobro? Izvoli, donio sam ti ovo pregrad. O, hvala ti, Bumbo. To je krasno. Jesi li spremna za skakanje po lokvicama, Fifi? O, šašove peteljke. Zaboravila sam da se danas zajedno igramo. Pa sam obećala Narcisi i Ljubici da ću im pomoći posaditi biljke u vrtu. Žao mi je, Bumbo. Možemo skakati po lokvicama kad završim. To si rekla i jučer kad si pomagala teti Tuli objesiti košare. Sjećaš se? Ovaj put obećavam, Bumbo. Okej. Možemo imati i poseban piknik sa našom najdražom hranom za jelo. To je odlična ideja, Bumbo. Naći ćemo se na obali potoka nakon ručka. Vidimo se kasnije. Bok, Fifi! O, jako tužno, zar ne? Kad tvoja najbolja prijateljica nema više vremena za tebe. Nije istina! Fifi je samo jako zauzeta. Osim toga, imat ćemo poseban piknik. Obećala je. Pa ako ti tako kažeš, Bumbo. I bit će tako. Želio bi da i mi idemo na poseban piknik, Bocko. Ne brini se, moj spori prijatelju. Ići ćemo. Ja želim ružmarin kod prozora. Medvica! Kod ulaznih vrata! Ako se uskoro ne dogovore, zakasnit ću na Bumbov posebni piknik. Ružmarin, prozor. Medvica, vrata! Poseban med za posebne prijatelje. La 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 la. Ti prati Bumba do potoka i tamo ćemo se naći. Zašto? A kuda ti sad ideš, Bocko? Vidjet ćeš. Ružmarin, prozor. Medvica, vrata! Znam! Zašto ne stavite biljke svaka u svoju kutiju? U jednu ružmarin, a u drugu metvicu. Mogli bi tako? Da, mogli bi tako. Okej, onda može. Napokon, sada mogu početi. O, Fifi, prekrasno je. Uđi i uzmi kolač od ružmarina. I šalicu mog čaja od metlice. Žao mi je, ali obećala sam Bumbu da ćemo se naći na pikniku, a ja već kasnim. Ne možeš prekršiti obećanje. Fifi! Drago mi je da sam te pronašao. Što je bilo, Bocko? Bumbo me zamolio da ti prenesem poruku da je promijenio plan. Želi da piknik ipak bude u njegovoj kućici. O, zašto? Nije rekao, ja samo prenosim poruku. Okej, hvala, Bocko. Bok svima! Bok, Fifi! Au revoir! Bumbo, evo me! Oprosti što kasnim. Bumbo? O, pa on nije tu. Sigurno mu je dosadilo čekanje. Obećala je da će doći. Zdravo, Bumbo.
Nema Fifi? Ne. Život je ponekad tako okrutan, Bumbo moj. Onda najbolje da krenem kući. Da, ali što je s tvojim piknikom? Uzmi ti sve. Ja više nisam gladan. Odlično! Već sam mislio da nikad neće otići. Poslužimo se. A što ako dođe Fifi? Neće. Rekao sam joj da je Bumbo rekao da je piknik kod njegove kuće. Jedno je biti gramziva osa, a drugo je stati između prijatelja i rastužiti ih. Srami se, Bocko, srami se. Nemoj biti takav, Spori. Evo, izvoli, uzmi sendvič od meda. Spori! Nemoj me ostavljati. Spori! Fali mi prijatelj moj, koji je uvijek uz mene. Fali mi prijatelj moj, koji za prijateljstvo vene. Samo se nadam da zna da obećanja držim. Samo se nadam da zna da obećanje držim. Nedostaje mi sad. Spori! Razgovaraj sa mnom! Reci nešto, Spori, prijatelju! O, Spori! Fališ mi! Što misliš kako se Bumbo osjeća? Nedostaje mu Fifi. Reci mi onda kako ćemo izgladiti stvari, Spori! Postoji jedan način, ali moraš obećati. Obećavam! Molim te, dođi na Bockov piknik. Bockov piknik? Bumbo? Fifi? Zdravo. Pa, to je lijepo. Da, to je... Bumbo? Da. Dobro došli na Bockov piknik. Vi ste gosti. Bocko želi reći nešto prije nego počnemo. Bocko! To je... sve moja krivica. Ja sam namjerno pokvario Bumbu piknik da bi zgrabio hranu. Šarenih mi cvjetića. Pa, nadam se da ćete mi oprostiti i uživati zajedno u pikniku. Dobru zabavu. Zbilja sam se sjetila tvog piknika, Bumbo. Nadao sam se da hoćeš. Bocko! Dođi i pridruži nam se. O, mislim da zapravo nitko ne želi biti moj prijatelj. Ja želim, ti šašava oso. Pusti me, ti slinavi pužu! Ja ti opraštam, Bocko. A znaš što još? I ja ti opraštam. Super, umirem od gladi! Vidite, svatko treba prijatelje, ali ih trebate paziti, kao što pazite na cvijeće, jer onda vaše prijateljstvo raste. Bok, vidimo se uskoro!